Prve dane leta obeležile su velike vrućine, pa su Užičani rasklađenje potražili pored Djetinje i na gradskom bazenu. Zbog čega ti voliš da odeš na plažu? Pa zbog kupanja, zbog igranja, zbog skakanja. Volimo da dolazimo na bazen jer nam je lepo, djeca vole da se kupaju, da se vrčkaju, raskladimo se po ovoj vrućini. Pa relaksira me u mojim godinama je jedino plivanje, nešto što mogu da priuštim sebi. I nešto što je davno trebalo da bude za omladinu, kad sam ja bio omladinac. Posle pauze zbog epidemiološke situacije, gradski bazen je ponovo dostupan za posetioce. Krenuo je letnji cenovnik na gradskom bazenu, imamo popularne karte, to je letnja, mesečna, dvomesečna i tromesečna. Tromesečna karta je 5000 dinara, 3000 dinara je dvomesečna i 2000 dinara je mesečna karta. Poštuju sve mere Vlade Republike Srbije, u zatvorenom prostoru dozvoljeno je do 500 ljudi. Temperatura vode na gradskoj plaži je 16 stepeni, pa se kupačima preporučuje oprez pri ulasku u vodu za razliku od gradskog bazena, gdje je temperatura oko 27 stepeni. Mogu reći da je gradski bazen pod redovnim nadzorom također i kvalitet vode je zadovoljavajući. Drugi zatvoreni bazeni nisu pod nadzorom Zavoda za javno zdravlje. Zavod za javno zdravlje Užice ocenjuje kvalitet vode na gradskoj plaži kao pogodan za kupanje. Međutim, ne treba da zaboravimo, pre oko dve nedelje je bila jedna ekstremna situacija, znači kada kvalitet vode nije bio zadovoljavajući. Iz toga građani Užica moraju znati da je kvalitet reke Djetinje promenljiv i da se mora voditi računa, biti posebno obazriv pri kupanju na našem kupalištu. Užičani će letnju sezonu na gradskom bazenu i plaži moći da provedu do 1. septembra.